te moje pesme ostaće. I mnogo sam srećan zbog toga. I zahvalan sam Bogu što je podario jedno takvo dete. Moj prvi nastup je bio u Gračanici za Vidovdan. Znači, tu sam imala stvarno veoma, veoma veliku tremu. Ja veću tremu u životu nisam imala, zato što sam jednostavno prvi put pevala na negde onako malo većem nastupu. To je bilo 2019. ili 2018. godine. Pavlina je četvrto dete u našoj porodici, međutim, svo vreme govorili su lekari da je dečak. Mi smo čak i ime smislili da će se zvati Pavle. Međutim, kada se rodila se devojčica i onda je to bio za sve nas šok, pogotovo za oca koji je čekao svog naslednika, sina. Baš to rajska.
mnogo je toga učinila i za školu, i za Orahovac, u predstavljanju uopšte života, gde živimo, kako živimo, opisuje svojim glasom, dočarava ljudima uopšte život koji živimo. Gusta mi magla, padnala more, gusta mi magla, padnala. Na toj mi ravno Kosovo more, na toj mi ravno Kosovo. Ništa se živo ne vidi more, ništa se živo ne vidi. Do jedno drvo visoko more, do jedno drvo visoko. Pod njim mi leži Terzije more, pod njim mi leži Terzije. Do 99. godine ovde je bilo negde oko 3.500 Srba. Međutim, 3.500 Srba stalo je u ovih, koliko da kažem, 400-500 metara slobodne teritorije. Ovde su došli ljudi iz sela, iz Zučišta, Opteruše, Retimlja, gde su zaista bila velika stradanja zbog rata. Nakon toga krenuli su svi ti ljudi da odlaze iz Orahovca, jer jednostavno nisu našli ovde i nisu imali nade da će da se vrate svojim domovima. I onda krenuo narod da se iseljava iz Orahovca. Ja sam tad imala Jovanu i Anđeliju. Jovana je imala nekih godinu i po dana. Anđelija je bila beba sa nekih 6 meseci, baš u to vreme. I onda selio se Orahovac. Išli su, odlazili su ljudi. Ali zaista nikada nismo nešto razmišljali da napustimo Orahovac. Da nije pesme, čini mi se da ne bismo izdržali sve ovo. Mi smo pevali 99. godine, kad se vratimo kroz sećanje, pucalo se, gorele su kuće, a mi smo pevali. Jednostavno čoveku je potrebno da kroz pesmu iznese onu i bol i tugu, i pa i radost, sve sjedinjeno, i da na neki način olakša sebi. To je najbolji i najlepši način da se olakša sebi teret koji se nosi. Naša izvorna muzika postala je večna tako što se prenosila sa generacije na generaciju. Tako je i u porodici Radovanović, koja živi u Orahovcu. U njihovom domu stara pesma još uvek može da se čuje, i to u izvođenju jedne desetogodišnjakinje. Poslušajmo Pavlinu Radovanović i makedonsku narodnu pesmu Jano Mori. Oh,
Jednoga dana, baš kad smo razgovarali, Gavro je bio u školu. Kažem, bre, Gavro, kažem, jel možeš da poslušaš Pavlinu Radovanović? Kažem, samo da mi daš neki predlog, da li može ona da peva još malo teže pesme. I on je nju saslušao, dete je otpevalo narodne pesme. To su starinske narodne pesme, Slavu i Pile, ne poj rano. To je ona otpevala od njene 6. godine, stvarno prelepo. Uvek se trudi da na vreme dođe u školu, gde god ode, eto, ide u Lapljem selu, recimo, pohađa muzičku školu, nižu muzičku školu, ali na vreme dođe, znači, jedno ambiciozno dete, jedno dete koje je stvarno za svaku pohvalu. Ako su ti nastupi oduzimaju vreme, da tako kažem, često se desi, na primjer, ne znam, da putujemo, na primjer, celu noć busem do na primjer, Beograda ili gde god imamo koncert, zna ona i tekako sa sobom da ponese svoje knjige pa da uči, na primjer, u busu ili, na primjer, desi se nekad, eto, to je, na primjer, sa muzičkom školom u Lapljem selu. Pavlina je tamo upisala, međutim, često se desi kad Pavlina ode da nekad izgubi ovamo prve časove u osnovnoj školi u Orahovcu. Taj ponos neka ostane tako dete kako je i do sada, mi ćemo svi da budemo ponosni na nju. Ako te bar jedno nanese tamo gde vinograd Boži je da vidjet ćeš srećne dobre ljude kako ti beskrajnu ljubav nude. Vidjet ćeš srećne dobre ljude kako ti beskrajnu ljubav nude. Onda sam Pavlinu preporučio njenoj vaspitačici da mi je pošalje na probu. Ona je za kratko vreme, primetio sam taj njen talenat i za kratko vreme bi bila i solista u horu.
Gavrilo Kujundžić, inače naš komšija. On je svoje vremenom radio sa kosovske Božure, kasnije sa metohijske Žubore. Onda u celoj toj priči pojavljuje se Pavlina i on je držao časove hora svoj deci u Orahovcu. Međutim, uvijek je govorio da je Pavlina mala, ali da se ističe između sve te dece, iako mu je bilo nekad teško i da to kaže, jer ipak svako dete je volelo da bude tu nešto uz Gavrila. Pa to druženje sa Gavrilom Kujundžićem mi veoma znači, zato što znači, mnogo mi znači njegova podrška, mnogo mi znači što me on toliko neizmjerno voli, što me on toliko neizmjerno podržava u svemu tome što ja radim. I stvarno hvala mu neizmjerno na svemu što mi on svira na svakom koncertu. Na svakom koncertu, jer da jednostavno nije njega. Naši su koncerti najvjerovatnije zbog toga što su istiniti, čak i u pjesmama mojim. Ja pričam jednu istinu koju ovdje preživljavamo, svi mi, znači ja i sa tom decom. I onda kad stanemo na binu, par puta mi se desilo da Pavlina me tako ponese da plačemo i ja i ona. Često i ona se rasplače, ali ona poslije ne može da peva, a desilo mi se da cijel koncert preplače. Jer me toliko dirne ta njena iskrenost iz duše kako peva tu pesmu, da ja ne mogu da izdržim. A znam da sam ja napisao tu pesmu za moje pesme i plačem. Dižite se, divi junaci, počivati ne smijete, treba jaram da se zbaci. Izvinite me na ovom grupu. Ovo je tvoj narod, vidiš koliko ga. To je tvoj. Vidiš koliko nas. Znate, kako bi rekla Batacvina mama, srce je kao jedan autobus, veliko. A u tom autobusu mogu da stanu svi. Tako i vi meni možete svi da stanete. Jeste da i igram i branim, ali nekako malo više volim da branim jer to mi je nekako bolje. Jako sam devojčica, nekako mislim da je to nekako za mene baš onako pravi izbor. Svakako je situacija učinila da su deca zrelija i da bez obzira koliko mi roditelji ne bi voljeli da oni budu opterećeni svima što se dešava, svakako oni vide i gledaju kako mi živimo ovde. I to utiče na njihovo odrastanje i naravno da su zrelija i da nekako čini mi se da tu
tu odgovornost preuzimaju, deo odgovornosti preuzimaju na sebe i te odluke koje donose, da kažemo, iako dečije su mnogo ozbiljnije nego neke druge, kod dece u drugim delovima naše zemlje i sveta uopšte. Ja navijam za Crvenu zvezdu, ne znam da li ste čuli, ne znam da li ste znali da sam ja upoznala Milana Borjana, golmana Crvene zvezde, i ne samo njega, mislim, skoro pa i sve igrače. Također sam bila par puta sam bila na stadionu Rajko Mitić, gledala sam cijele dve utakmice. Gde bežiš, dođi! To su osjećaji, ja ajde, razumem, ovde naši ljudi koji razume srpski i sve to, a mi u Rusiju, mi smo tako imali dirljive koncerte gde su Rusi pevali sa nama, a ne znaju pesmu. Znači, tako su nekako odma prihvatili nas, mi smo imali jako uspešne koncerte u Rusiji. Mnogi ljudi su pomagali svih ovih godina da ova deca odrastaju kako tako, da imaju neko, da kažemo, normalnije detinjstvo. I onda imaju osjećaj da treba nekome da vrate, da se oduže, i to je ono što je ona iskoristila i hvala Bogu, evo, i koristi, odaziva se, ide, peva i pomaže i drugim ljudima i drugoj deci, pa i onima koji je na koncertima, na mestima gde je pozivaju da pomognu. Lina je do sad imala puno svojih solističkih koncerata, što za svoju crkvu, što za bolesnu decu, za bolesne ljude, za ljude koje nemaju krov nad glavom, za manastir, ne znam, Gorioč, Ulije, za župu Nikšićku, onamo, manastir Svetog Luke. Imala je za hram Svetog Spiridona u Petrinju. Ne bih mogla sad baš svih da se setim, ali najviše što je pevala je za svoju crkvu. Do sada je prikupila negde
preko 20.000 eura. Evo sada za par dana ima takođe koncert u Novom Sadu, ima u Zrenjaninu, takođe i to su isto humanitarni koncerti. Eto, zovu našu crkvu, što moja familija kaže da i moja crkva bude lepa, da se naša crkva freskopiše. To je i Vladika Teodosije blagoslovio, da se crkva freskopiše, jednako je blagoslovio i za taj njen humanitarni rad i trud, što eto radi i peva. Čuje se glas deteta iz Metohije, deteta iz Orahovca, a ona to sjajno nosi. To nije nešto što njoj nije potrebno da glumi, nego zaista ono što osjeća ona pronosi. Ne samo sebe, nego i svako dete koje ovde živi, kroz nju izlazi u svet. Thank you.